Sulejman. Aj sad, sad, prvoj. Ne, povedi je sad, sad su mogli ga. Da kupi ga ne ulima. Ne, ti Sule, još jedna nas mora. Moraš se poljubiti, pa Sule. Moraš se poljubiti. Ede, još jedna. Moraš se poljubiti. Ne, još ić, ko je. Aj sad, tvoj, ono, što se rastaje. Hajde. Hajde, Sule, jedan. Hajde, drži. A si ja do ovog, neću. Ja, ono, mi stremirite. Sve ću mi stremirite. Koja bi ovo je najbolje kaseta. Uvaćat kaseta, oti za 500 maraka. More i više. Nek ti dupi napredno. Oti za pare i tako. Pare, ali ovo je Zdravo, Grata!
matero koja, matero, nemojte mrtvo matero. Onaj, moja ga meni kaže da uđe. Laže je moja ga, nič ulazi. Sunja, što će ti oko tebe noza vidi? E, ja ću medu uvesti pa nas vidi. Kojega medu? Evo. Ovoga muharemu. Moju uvesti ja svakom. Hoćeš mene uvesti? Znaš šta bi najbolje bilo? Ja, ti, Pipa i Mala idemo to vidjeti. To vidjeti, to odmah idemo vidjeti. Ako bude sve u redu, ostaje on. Hoćeš što je? Morate, ne moji će nam uvijek i nam idem. A Sulejmane? To hoćeš kao to? Čekaj. Neka šira, bolno, neće. Neka stoji, neće neka šira. E, ako te vidi noza, bolno, šta će ona reći? Mala, bilo ovako je bilo dobro. Mi ćemo njegovu kuću srušiti. A ti budi u moje gnoj kući. Ne mora se njegova kuća ruši. Ja u moje gnoj kući, ja. U moje je kuća, nova ima i kupatilo. Ne, neće ima, vala. Neće on svoje kuće, ja. Nemoj. Dobro je njemu njegova kuća. Ali ima kupatilo ja. Mojega. Nek ima. Ima on svoju ložu, nemoj. Samo bunar moramo dati nekome. Meni. Ne, mora nam bunar izdajeti. Odakle će vodu? A sad ti njemu svoj bunar ne vrneš. Yeah, it could be.
bilo vrijeđa, ima kosa koji sulje, Sulejman. Sulejman, bilo je pala kosa na ovak. S čim ti nju hranio, bogat ste bio. Ima ovo je. Šta imaš? Ne moraš se samo lukom hraniti. Samo nema tu tih mlijek. Imaš li svega matri? Ima. Ima sve, ako nešto je ovaj skupi. Ima svega. Hvala Bogu, ja. Kako bi je ljubio, Bog? Kako bi je ljubio? Ma ja, brate, ti. Evo, ja, kaže da bi ja mogu dolaziti kad bi ti nju ženio. Ne, samo ja. Ja, on, rante vi. Ja, ne. Ja, ne, bre. Ne bi ja jebao ovo, ti si moj kum. Ma kako ne? Kako na drvišo, djeca? Čija su ono, djeca? Kako na drvišo? Ono su tvoja djeca, brate. Jesi, jesi. Kako traži doplatak? Ja. Je, doplatak traži. Ja traži od mene, nemam ja doplatak. Imaš, imaš. Nemam ni doplatak. Imaš kuću, brate, i bunar. Imaš bunar? To daj. Imaš što ti imaš bunar, ne bi dao po mi. Daj ga meni, je. Aj daj meni bunar, da pripujemo jednu govahinu. Ubio bi tako. Ubi. Pa ne bi, nema on dinamita više, nema krebita.